I ovo, ostavio sam ovaj pasulj i ja sam ga ujutro zapržio. Sad prejedno, koliko je vreme, 10:07. Kak je prva liga. Ako ima ove bube, to nije opasno ovo. Nije opasno te bube. Uzmeš i izbaciš. Pregledaš i izbaciš. Da pa šta da je isto ovo. Uzmeš lonče i skuvaš ovo i ubaciš ovaj. 1, 2. Ubaciš ovaj maslac. To je ova kafa, vidiš. Odlična kafa. Staviš tu kafu i piješ ovo. Sad nek se malo ohladi.